To je posao i sno. Ja ni dan danas nisam video ništa što je bolji biznis model od toga. Taj novac koji sam ja zarađivao na tretmanima, pa ja ne znam da ljudi sa ozbiljnim biznisima su tad zarađivali. Devojčice hoće da budu pevačice, manekinke, dečaci hoće da budu piloti, astronauti, a ja sam hteo da budem bogat. Prošle godine sam bio na 8. mjestu vodećih kompanija u Austriji. Pretprošle godine mislim na 10. mjestu bio ispred Austrian Airlinesa, ispred Siemensa. Lamborghini je najveća glupost koju sam kupio, a to sam morao da ispunim želju dečaku u meni. Ali poslije dve važno, smo odlučili da ga prodam, vozimo se u Rolosu, kabrioletu i ližemo sladoli i kao, joki, šta je ova lepa zgrada? Kažu, pa tu se prodaje kao i stanovi u Beogradu na vodi. E, kaj dođemo? I ako mi sa sve sladoledom, sad ono ispred nje kao ne možete sa sladoledom, ja kažem, a kupimo stan, kao, a kupite može. Kažem, dajte 4 godine. Što si ti rekli? A mislim se sprda. Sutra dan kad smo došli, potpišem ugovor, donali su nam i crne ovce puno kod je sladoleda. I slobodno mogu da kažem, tad kad sam ja shvatio da sam stvarno više nikad ništa ne moram da radim u životu, ni ja, ni moja deca, ni onaci. Ovo je bio najgori period u životu. I potpuno neočekivano. Da, jako sam se teško izborio s njim. E, to je jedna lepa biznis priča.